Recimo, film košta 200 miliona. Potrošiš otprilike nekih 100 miliona na marketing, znači to je 300 miliona. Ti kad distribuiraš neki film, bioskopi uglavnom ti daju 50% nazad toga, oni zadrže 50%, kina ti 25% nazad. Ti za film od 300 miliona kao studio moraš da dobiješ 600 miliona do 650 da bi samo ono imao break even. To sam se uvek pitao, na primjer, kad film košta 100 miliona, zašto se kaže 200 miliona je break even? Zašto uvek dupla cifra? Zbog tog podele sa bioskopom, zato što bioskop zadrži 50%, a da studijima nazad 50% od profita. Da. I kao što sam rekao, kina 25%. Tako da i onda dodaš na to uvek marketing. Zato ja kažem, nije da studiji ne znaju da prave originalne filmove, to što ti kažeš, 80-ti su bili drugačije filmove. Da. Nego ne smiju da rizikuju toliko. Jer ti kad potrošiš 200 miliona, ti možeš se pobrineš da neko ko je 6-7 godina, 8-9 i neko ko je 60, da će ići gledati taj film, pošto ideš na mase. Zato kažemo komercijalni film, znaš. To znači da moraš da napraviš nešto što ne smiješ da rizikuješ. Ja uvek ovo kažem, 2001. Space Odyssey ne bi se nikad sad greenlightovo, što je jako rizično, sporo za dosta ljudi. Filmogram podcast.